Danas u Staroj Pazovi oko 16 časova desila se saobraćajna nezgoda prilikom koje je vozilo marke Fiat Florino beogradskih registarskih tablica probilo dva betonska stuba u Učiteljskoj ulici, zaustavivši se u prolazu između dve stambene zgrade. Na sreću, prilikom ove saobraćajne nezgode niko od prolaznika nije povređen, a prema nezvaničnim informacijama za volanom je bio 31-godišnji muškarac pod dejstvom alkohola. Povređeni muškarac je odvezen kolima hitne pomoći na hospitalizaciju. Pripadnici policije u Staroj Pazovi izašli su na teren kako bi izvršili uviđaj, a tačan uzrok ove saobraćajne nezgode biće poznat po okončanju uviđaja.